Da da mogu proći. Ma što da? Ma ćemo čekaj, mati! Kurva, ovo sve ja ovdje. Yo, what up, ADC Brothers, dobro došli u još jedan epizod Reading Creesa. Danas tu sa mnom moj sin. Znači bake. Znači on je sad bake. Da vam odmah odjasnim jednu stvar na početku. Nije mi bake pravi sin, nego... Nisam. On sad iskurao. Bićeš. Nego, ja i bake furamo tu priču na YouTube-u Dead and Song Goals. Objašnjam vam danas još neke stvari koje su bitne za to. Tako da, šta ćemo stvar da radimo, bake? Uglavnom, Edin će meni postaviti neka pitanja, ja sam ja prije toga ćemo ispričati jel tu priču, kako smo se nam zvojica ušte došli u kontakt. Bake je počeo snimati možda prije nekih... 2 godine prilike. Da, kada je počeo snimati na YouTube-u, ono što je zanimljivo jeste da sam mu ja bio kao neki idol. Malo je glupo reći idol. Da, bukvalno, znači Edin mi je bio eto uzor na YouTube-u, neko na koga sam se zapravo mogao ugledati. I poslije... Svaka čast sine, dobro si krenuo, dobrim stopama. Uglavnom u ovaj video će Edin staviti zapravo moj video prije neke 2 godine. Da. Q&A gdje sam rekao, brate, da si mi zapravo onaj omiljeni YouTuber. I bukvalno je da tako sve i krenulo, ja sam tebe smaru na Instagramu. Da. Uzor mi je Edin Creations, tako da... On mi je od početka nekako bio uzor samim tim što usrećuje ljude, nasmijava ih, tako to. Tako da, Edin Creations je odgovor. A i postoji jedna zanimljiva situacija kad sam pravio Minecraft park i onda je dole meni bake slao kao da se joinuje kod mene. Ja njega privatio, ono pravi nije mogao vjerovat, upali kameru da snima. Hvala ti debilu. Hvala ti znači. Če mi je? Da mogu proći. Ma što da? Ma ćemo čekaj, mati! Kurva! Ovo sve ja ovdje. Da, i onda je bake ušao kod mene na server i Fred nije mogao vjerovat, palio kameru i sam ushićen, onako igramo se jednom itd. Bukvalno znači... Kako se ti sad ošćaš kad si bukvalno skoro kao ja? Skoro kao ti, pa brate ono naj... Misliš, uzeti prešao od tebe pa si ti sad skoro kao... Da, da. U biti ja te mogu reći da sam ponosan na tebe. Baš ti hvala, brate. Nema na čemu. Idemo mi sada na klip. Znači, sada ja postavljam Dead and Song tag, pitanja, baketu. U fazonu, koliko bake, kao ja njegov tata, ovo ono, idol, da ima koliko bake u stvari poznaje mene. I odmah da kažem, nismo se ništa dogovarali. Jesi prema bake? Ništa, brate, ništa. Okej, prvo pitanje. Kada je tvojom tati rođena? Odnosno, kad sam se rodio? Znao sam. Pa to je prvo pitanje, evo vidiš ovdje. Ovako, je li 11 ili 14? Koji, to je dan? Septembar je, brate. Dobro. Septembar znam, da je. Izaberi između 11. i 14. 14. Bravo. 14. septembar 1995. Bravo. Brrra. Al bukvalo, znači iznenađuje me. Zna dosta stvari, znam. Okej, idemo dalje. Koja je moja obiljena napoja? Crna. Crna je plava. Nije. Brzo da! Ne znam! Biće fasinka, za svako pitanje koje fuli, biće fasinka. Ovako, dobro, rekao je crna. Crna mi je onako druga najdraža boja. A koja je prva? A prva je ljubičasta. Nisi to znao? Nisam. A joj, to je Amra u videu, ima gledala me nevom puta. Okej, idemo dalje. How much education has your day completed? E sad ono, koliko sam, znaš, u biti koliko sam škole završio, jel tako? Koliko sam to edukovan? Ajde, nabroji šta sam završio sve. Osnovnu si završio. Logično. Završio si osnovnu srednju i... Koju srednju? E sad je rano. Gimnaziju. E dobro, mislio sam ideći za gimnaziju. A ideš sada medicinski fakultet u Tuzli i obnavljaš drugu godinu. A jebi se, nisi morao to spavljati obnavljati. Alaj, nema veze. Ideš sada drugu godinu. Da. Koja mi je omiljena hrana? Omiljena hrana. Kola je kao piće, dobro vam reći ono. Da, kola, okej. Kola i... Protein, brat. Krenu u teretanu, ba, protein. A ja bubneš? Pizza. Pa može proći. U biti nema omiljenu hranu, volim sve što je dobro. Gdje su se tvoji roditelji, u biti ja i Amra, kao upoznali i kako? Ajde od prilike ako znaš. A brate, znam da je njen brat gledao tvoje klipove. Amrin brat je gledao moje klipove, pozdrav za Jaska. A ono gledao, tu ste svi gledao upoznali i u martu, ali u 15. čas. April, dobro, da. A ja znam da se... Kako to zna? Znači kako ovo zna? Al fakat objasni kako to znaš, za njenog brata da me gledao. Pa ne znam, znam da je... Nisam to nigdje spominjao, ja mislim da nisam. U live-u, brate, u live-u na YouNow, znaš da se streamuje. Svaka čast. Znači svaka čast. Znači fan je ček. Koji mi je glavni cilj? Glavni cilj je završi medicinu, otići u Ameriku. Brah, ali nije u Ameriku, nego u Japan ili Kinu. Rekao si u Ameriku na TV1. Dobro, predomislio sam se onda.
ni u Ameriku, nego u Japan ili Kina. Ali ne, ne, okej, okay, da, upravo si. U Japan ili Kina to mi je ono više želja, a volio bi u Americi živjeti. Dobar si, bake. Kao name three adjectives to describe your dad. Pa kao da kažem tri stvari o tebi. Da, ovo je biti sad tvoje mišljenje kao o meni, aj. Visok. Visok, maš, te redi da sam lijep, jebo, te visok. Čeka, visok, masa. Masa je mama. Lijepota. E, neće pasovati. Neće, dobar, neće. Brosu. How are you like your dad? Ne kontam ovo pitanje. Ali, ovo me postavilo na nešto. Bak je davno nekad uradio sliku. Pola sebe, pola mene. Nema tu sliku, brate. Nema tu sliku. Ali ličili smo tad, ličili, ono, kao... A naćeš tu sliku. Ako uspijemo naći tu sliku, pokazat ću vam u stvari koliko mi ličimo. Ajde, reci nam, pišite nam dole u komentare koliko mi u stvari ličimo. Sam da ja imam ovako malo kraj. Ajde, stavim ovako kratko. Da. Koliko ličimo u stvari? Otvori oči, šta si iskupio. U čemu sam dobar? Dobar si u snimanju klipova, brate dragi. Hvala brate, kao... mada ne moraš to, ajmo, nabroj tri stvari. Ovčano si inače, dobar, pa ono trenirao si ono odbojku. Dobro. Dobar si, dobar u te. Dobro. Dobar si u učenju obnanjaš drugu. Dijevi se, znači pasovaće. Ajde dalje. Znači, šta si nabrojao? Dosta, ne moraš više, znači već si me počeo ukopavati, tako da urede, dečko. Mislim da mi je Bak je nekad davno spominjao ovaj broj, odnosno datum, ali kad sam, ja ne znam, ali nešto mi je on spominjao i onda mi je bilo fascinantno odakle zna. Kad sam ja prešao 100.000 subscribera? Znam. Na Balkan Tube Fest, prvo Balkan Tube Fest, 2015. godine, si rekao, rekao te poslije... Čekaj, ti znaš datum, pravi, baš datum. Znam, brate, baš datum. Koji? Je li novembar? Jes novembar. 24. decembra je bio Balkan Tube Fest. Da, 24. oktobra je bio Balkan Tube Fest. Neko ti je na Q&A onom postavio pitanje, ono, ti si rekao, ono, sad dolazimo za... za par dana do 100.000 subscribera. Ja sam sjećao da sam napisao u komentaru to tagovo sam to, taj, to jest označio sam to vrijeme klipa i to je bilo 9 dana nakon, znači... Devet... Ajde, ne moraš u dan jebote, koliko je to sad, pojebao sam se, pogubio, ću reći. 3. ili 4. 11. Znači, oko... 15. Provjerite to, ako je ovo istina, znači neće fasovati. Ali svakat čas, ja ne znam i on zna, znači, fakat, ali fakat je ono... Edukovano o tebi. Znači, fakat da su zna stvari o meni. I da, to bi bilo to, nadam se da vam se video svidio. Subscribe na moj kanal, isto sam Ella Raš. Da, Ella Raš, znači, bože, cura. Nadam se da vam je video bio onako simpatičan, pa smo se trudili biti onako fancy, stvari seljačine, sort of white fashion, to ovo debil. Posjetite Bakitov kanal, bit će dole link u deskripciji. Svi subscribe. Subscribeujte ga, da dođe do 100.000. Subscribe i fali mi još 10.000. Još 10.000. Ajde, sad sine, jebat ću ti ma. Ješ obubavati. To bi bilo to, volim vas puno i vidimo u sljedećem videu. A da tada, stay cool, stay positive. Love and creations. Adios. Adios.